Zatim Muhammed alaihi salatu wasalam, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, vo jedna prilika odešen iz grobišta so svojite ashabi, so svojite drugari i pomina pokraj jedan grob. Koga pomina pokraj toj grob, Pejgamber sallallahu alaihi wasallam praša: men sahibu hada al-qabr. Praša Muhammed sallallahu alaihi wasallam: čif je ovaj grob? Kalu: ja Rasulallah, filan ibn filan. Ovaj grob je na filan čovjek, filan ibn filan. Pa Pejgamber alaihi salatu wasalam im veli: da li sakate da li kažem što veli ovaj čovjek u ovaj moment? Kalu: bela ja Rasulallah. Rekao: sve kako Božji Peygambere, ovo što je ovo grob, što svega bi rekao, što svega bi kažao. A Pejgamber alaihi salatu wasalam je Pejgamber koji zborova se objava i nemo Allah dželle dželaluhu mu kažuva što može umrenio da reče i da prozbori. Kale: rek'atan inda hada al-mejit ahabbu ilaihi min ad-dunja wa ma fiha. Veli Pejgamber alejhi selam: on umren koji je svega zakopan ovdeka vo grobišta, vo ovaj grob, on umren, veli vaka: dva rekati namaz da možem da gi isklanjam svega ahabbu ilaihi min dunjakum. Dva rekati namaz da možem da gi isklanjam kaj mene se povredni, posakani, podobri od celi od dunjaluk što go imate vije. Hadis go prenesu od Tabarani, šejh Albani veli da je hasan, dobar i prihvatljiv. Znači čovjek vo grob koja će vleze i koja će se položi, će posaka i će počne da se kaje, turi pišuva vo drugo predanje rekatan hafifatan, da ima možnost barem dva rekati lesni, ne dolgi rekati, ne golemi rekati, tuku dva lesni rekati da može da gi isklanja, bi mu bilo podobro i povredno i posakano kaj nego ocelio dunjaluk što je na nego, sosite njegovi zadovoljstva, sosite njegovi ubavini. Međutim, čovjek od ne je svesen što prepušta, posebno po ovoj mjesec Ramazan i Šerif. Kakvi samo šansi propušta. Veli Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wa sallam: ma min ahad illa wa yandam. Sveko jedan od vas koga će umre će počne da se kajiti. Sveko jedan od vas će počne da žali i da taguva što prepuštilo toboj dunjaluk. Kalu: ja Rasulallah, mnoga Božji Peygamberi, site? Da, site. I tije što čina dobro će se kajati, a i tije što čina zlo će se kajati. Dobročinitelj će se kaje ella jezdad, zašto ne napravil ušte poveće dobrih dela, a grešniko će se kaje zašto ne se pokajal na vreme i zašto ne se vratil na vreme. Zatim veli Allah dželle dželaluhu: wa anfiku mimma razaknakum min qabli an yati ahadakumul maut. I pobrzajte da podelite i da pomognete pred da dojde denot koga? Čovjek ko će reći: laula akhartani ila ajalin qarib. O Allah, bara malku da me vratiš za jedan kratok rok. Zašto? Ete saddeka, za da možem da delam wa akum mine salihin i da pravam dobri dela. Wa len yuakhir Allahu nafsan. Međutim, nikomu
Allah nema da mu dade rok i Allah Đelešanu nikomu nema da mu dade vtora šansa. Samo na dunjalukov ima popraven ispit i čovjek može, ako padne na ispit voškovo ili pak za vozačka, čovjek može u toj slučaj može da ima popraven ispit. Međutim, na ahiret nema popraven ispit. Turi veli Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, veli Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, asai ala al-armala wal-yatim wal-miskin kal-mujahid fi sabilillah, kal-qaimu al-layl saimu an-nahar. Onaj koji pomaga na dolici, na miskini, na siromašni i na jetimi je povreden, i to je kako muđahid, kako borec na Allahovi otpad. To je isto i povisok stepenima od onoj koji klanja cijela noć, koji klanja cijela noć i koji posti svaki dan. Znači, ibadet od kojeg pravi čovjek od koji je odličan interes, to je ličan interes i njegovo to dobro je samo lično njegovo. Dodeka ono je ibadet koji je kolektiven, ibadet koji je opšt, koji je od opšta korist, to je povreden od svekoj drug ibadet, qaimu lejl saimu nahar. Veli Pegamber sallallahu alaihi wa sallam, je povredno od onoj koji denje posti, a noće klanja.